Nakon što je pre nekoliko dana osvojila zlato na matematičkoj olimpijadi za devojke u Belorusiji, Anđela Šarković, maturantkinja gimnazije Svetozar Marković, sprema se za svetsku olimpijadu na Tajlandu. Sa ovom devojkom koja je postala ponos Niša i Srbije razgovaramo danas u studiju. Anđela, dobrodošla u emisiju 15 minuta. Hvala vam. Evo, veoma često pobeđuješ na takmičenjima od početka ove godine kalendarske, ovo ti je treća međunarodna nagrada. Da li vodiš, ima li smisla više voditi evidenciju, da li vodiš evidenciju koliko si do sada nagrada medalja osvojila na raznim takmičenjima? Pa, naravno da vodim evidenciju za međunarodna takmičenja i svaka medalja mi je draga, kao i svako takmičenje, tako da, bez obzira koja je. Koliko zlata, koliko srebra imaš, da li... Pa, imam 3 zlatne medalje sa ove ženske evropske matematičke olimpijade i imam jednu zlatnu medalju iz Kazahstana sa međunarodne žutikove olimpijade, a imam 3 srebrne i 2 bronzane, valjda, medalje. To je sve iz matematike ili imaš nešto pa, iz fizike? Jedna bronza je iz fizike, hemije i biologije sa juniorske naučne olimpijade. Dobro, decembra si, ono što je sad aktualno u tvom životu, decembra si položila prijemni za Trinity College na Cambridgeu. Ono što je problem, to je 40.000 evra, ako se ne varam, koliko košta stipendija, odnosno koliko košta troškovi života i školarina. To je samo za jednu godinu, a ja sam morala 3 godine da im platim, ja mislim. Da, i sad oni treba da ti dodali stipendiju, mislim, trebalo bi, jel tako, u proceduri si? Pa u maju su odluke za stipendije, oni dele nekih 10 stipendija, sad da li će mi dodeliti, to stvarno ne može da se zna, zato što njihovi kriterijumi nikome baš nisu poznati. Osim te njihove stipendije, da li očekuješ možda pomoć od nekog drugog fonda, od države? Pa ja još baš nisam razmišljala previše o tome, znam da postoje neke fondacije koje dele stipendije, ali svakako ukoliko ne dobijem stipendiju morat ću dosta da se potrudim prvo od privatnih fondacija i tako, pa kasnije od države. Postoje neke organizacije koje dele trećinu, ja mislim, stipendije i tako, ali sve to svakako nije lako, tako da prvo čekam da vidim šta će oni da kažu. Znači, kažeš da ćeš se obratiti privatnim fonderima, da tako kažemo. Koliko država pomaže talentovanim ljudima kao što si ti? Da li si zadovoljna uopšte nekakvom saradnjom sa državom, da tako kažemo? Pa, postoje definitivno pomoć. Mislim, recimo, Srpska akademija nauke svake godine dodeljuje neke vouchere za win-win. I mislim, to je sve više onako da oni nama kažu da prate naše uspehe i tako. Postoji Dositeva nagrada koja je prilično visoka. Mislim, za srebro na matematičkoj olimpijadi ja bi trebala da dobijem 160.000 dinara, što nije malo definitivno. Da. Ali generalno za studiju u inostranstvu baš nisam primetila da država nešto pomaže. Što do duše ne bi bilo loše, jer znam mnoge ljude koji bi se obavezali da posle rade u Srbiji, tako da kada bi država htjela da im pomogne, ali definitivno ona niti je u stanju, niti se previše interesuje. A ukoliko dobiješ tu stipendiju, trebalo bi od sledeće školske godine da odeš na Cambridge, ili tako? Da, od oktobra, tamo su studije malo drugačije nego kod nas, tako sam ja 6 mjeseci kod njih, a 6 mjeseci sam na raspu. I ukoliko ne dobiješ ovu njihovu stipendiju, bit će kasno da konkurišeš za Dositevu stipendiju koju dodeljuje Ministarstvo omladine i sporta. Kako ćeš, šta ćeš onda raditi? Mislim, da li si razmišljala u tom slučaju? Pa, ne, mislim, ja ću studirati u Srbiji ako ne uspijem da upišem Cambridge, tako da... Da, to sam htjela da pitam, na kom fakultetu? Pa najvjerovatnije matematički fakultet u Beogradu. U Beogradu. Dobro, šta misliš da ukoliko, eto, rekli si da država nedovoljno, da kažem, ima sluha za talentovane ljude, da im ne pomaže dovoljno jer i nema sredstava i tako dalje, da li misliš da bi to trebalo da se promeni i kako? Da li misliš da dovoljno država radi sa talentovanima? Pa, definitivno bi trebalo pogled na nauku generalno u Srbiji da se promeni. Mislim, ja ne kažem da je on nešto kritično loš, nije definitivno loš, ali mislim, recimo, neke zemlje u našem okruženju i, ne znam, recimo, evo, Ukrajina, Belorusija, to nisu neke previše bogate zemlje, ali mnogo više polažu, recimo, u matematička takmičenja i tako, dok kod nas možda generalno jesu zainteresovani i svakako nije loša, ali moglo bi i bolje. A kad kažeš svakako nije loša, na što misliš? Misliš na ono što se ulažu u pripremu talentovanih matematičara? Pa da, postoje neki fondovi koji se ulažu za pripremu, za putovanje na takmičenje, mada često postoje finansijski problemi za putovanje na takmičenje, definitivno. A i univerziteti bi recimo možda mogli malo više da se trude, da pridobiju. Mislim, generalno, kadar na matematičkom fakultetu u Beogradu je definitivno najbolji na Balkanu i tako, ali i studente dobre definitivno imamo trenutno,
ali nekako mi se čini da nisu oni previše ni zainteresovani da pridobiju naše takmičare, da mogli bi možda više da se zainteresuju, da promovišu, možda bi neko i ostao u Srbiji pre nego da ode na Cambridge. Jeste da je Cambridge bolje, ali mi svakako volimo svi Srbiju. Da, misliš da, ovaj, da je veći problem od nedostatka novca to što ne postoji svest, da tako kažemo, o tome da postoje talentovani ljudi u koje treba ulagati, s kojima treba raditi i slično? Pa, definitivno ne postoji prevelika svest o tome. Mislim, generalno za neke pripreme i tako nije ni potrebno nešto previše novca, više dobra volja možda. Da, znamo da ste imali problema sa finansijskim, sa ovaj, gimnazije Svetozar Marković, kada je trebalo recimo da idete u Kazahstan, bilo je do zadnjeg trenutka neizvesno hoćete li otići. Kako se snalazite za novac, recimo? Pa, mi i sami učenici smo recimo išli tad po kompanijama. Naš profesor najviše, Miloš Milosavljević, koji nas i priprema za takmičenje. Tada nije baš imao vreme da nas priprema i mesto da radi pripremu koja je njegov posao. On je išao po kompanijama, tražio novac i snašao se, mislim. Kako ste se osjećali dok ste eto morali da praktično idete od jednog do drugog da tražite novac? Pa, to je definitivno dobro iskustvo sad. Najviše to babi profesor, ali... Da nije to malo onako ponižavajuće? Pa ne, definitivno ne. Mislim, mi nemamo čega tu da se stidimo. Ipak mi znamo gde idemo i znamo da to nešto vredi i svesni smo toga. I tako da nam nije nam to ni previše teško palo, a i bilo je zanimljivo iskustvo. Dobro, ovaj, s obzirom na to da ti je prva misao bila da se usavršavaš u inostranstvu na Cambridgeu, rekla si da je ovaj sledeća opcija, ako ne odeš na Cambridge, matematički fakultet u Beogradu. Koliko je on, recimo, matematički fakultet ili, na primjer, PMF Niški, koliko bi oni mogli da zadovolje, tako kažem, osobu tvojih kapaciteta i znanja? Pa čini mi se da na matematičkom fakultetu, mada ja nisam iskreno previše upoznata s tim, zato što oni se ne promovišu previše, ali bila sam čak na nekom predavanjima tamo, pošto imam drugarice koje sad trenutno tamo studiraju. Čini mi se da je stvarno dobar kadar generalno i da su profesori dobri, da postoje ljudi koji su baš zainteresovani i rade dosta, ali to je samo za određene oblasti. Tako da, mislim da je najveći problem što kod nas studenti koji su bolji sami moraju da se interesuju i da traže više, a niko neće tu da ih pogura, mada što je generalno normalno i svuda u inostranstvu, ali recimo, eto, na Cambridgeu sami profesori mislim da mnogo više polažu računa na svoje đake. Mislim, recimo, sistem predavanja tamo je da jedan na jedan student radi sa profesorom sam. Neki, dok recimo ovamo svi slušaju predavanja, kolokvijumi i tako, možda sistem baš nije najbolji. Osim toga, po čemu se još recimo razlikuje naš sistem, ili tako, i Cambridge? Dakle, šta je ono što je loše u našem sistemu, zbog čega ljudi, talentovani ljudi, odlučuju da odu da studiraju u inostranstvu? Pa, ne znam, mislim, generalno kod nas je po Bolonji na Cambridgeu, postoje ispiti su na kraju, čak ja iskreno mislim da je bolje možda ovako sa kolokvijumima. Ali kod njih stalno imaju domaće. Oni ne rade po Bolonji ili? Ne, oni imaju na kraju četiri dana sve ispite, bukvalno i ko to ne položi. I zašto misliš, pošto si sada budući ovaj student, zašto misliš da je bolje studirati na takav način nego po Bolonji kako smo mi usvojili? Pa, ja ne mislim da je Bolonja loša, ali mislim da se kod nas ne primenjuje baš najbolje, jer studenti i dalje rade tako samo kampanjski za kolokvijume, tokom godine, na početku ništa ni ne rade, nemaju. Dok na Cambridgeu, recimo, postoje ti domaći te konsultacije, to svake nedelje se dobija novi set zadataka koji se radi. I mislim, definitivno više guraju profesore studente da rade, dok ovde studenti sami sebe moraju da guraju. Dobro, ovaj, ali recimo, da li se na Cambridgeu uči više nego ovde, što se tiče obima literature, onoga što zahtevaju? Pa, ja baš nisam najupoznatija s time, ali definitivno. Mislim, drugačije na Cambridgeu su druge godine, postoje izborni predmeti, recimo. Postoje određeni broj predmeta i sad sami studenti biraju predmet. Ovde su smerovi, pa postoji manje, a na Cambridgeu je baš slobodna volja i tako. Prva godina mislim da nije ništa mnogo zahtevija nego ovde, recimo. Ali kasnije definitivno studenti imaju veću slobodu da izaberu. A ovde bi možda mogli da se organizuju neke grupe sa talentovanijim studentima i tako. Ne znam, ja sad to možda i postoji već. A zašto ne bi ovo ostala u Nišu da studiraš na PMF-u? Pa, ne znam nekako. Definitivno nije loš PMF, ali mislim da je Beogradski. Da je Beogradski bolje, dobro. Ukoliko budeš otišla na Cambridge, da li planiraš da se vratiš jednog dana ovde? Pa ja bih stvarno želela da se vratim ovde ipak odavde sam, ali ukoliko ne budem našla neki dobar posao, neću se vratiti. Šta je to što bi mogla ovde da radiš nakon recimo završenih studija na Cambridgeu, što bi tebe sa tvojim znanjima i kapacitetima moglo da zadovolji? Koje je to radno mesto koje bi mogla da radiš? Pa ja iskreno baš i ne znam čime ću se baviti u životu, ali
svakako za sada mi se čini da bi se bavila naukom i da bi pisala naučne radove i tako nešto. Mislim, zato što mi se sviđa matematika i volim da, da istražujem i da proučavam. Ali sad stvarno... Ima li ovde kod nas u Srbiji za matematičara mesta u nauci, osim recimo na univerzitetima? Šta bi to konkretno značilo da se baviš naukom i da pišeš radove? Da li postoje neki instituti gde bi matematičari mogli da rade? Pa ja ukoliko sam upoznata i ne baš. Mislim, na fakultetima i to je to. A u inostranstvu već je situacija kakva? Gde bi recimo volela da, pošto si rekla da ne znaš tačno, ali otprilike bi morala da imaš neku ideju. Da li bi volela predaješ recimo studentima? Pa ne baš. Mada definitivno bi volela da radim sa talentovanim đacima recimo. To bi mi predstavilo zadovoljstvo. Spremanje za takmičenje i tako nešto. To bi mi se svidilo. A šta bi te vuklo nazad osim eto, kažeš ti odavde si, tu su ti sve što imaš, nalazi se ovde prijatelji, porodice i tako dalje. Šta bi te vuklo nazad osim ljudi, da li osjećaš neku obavezu da svoje znanje primeniš ovde u državi? Da li osjećaš da recimo imaš neku obavezu prema državi s obzirom pa, na to da... Pa obavezu iskreno baš i ne, ali definitivno volim i volila bi recimo da mogu da predajem nekim mladim nadama iz Srbije ili tako nešto. Da, a da li misliš da ukoliko se budeš vratila, da će se tvoje znanje vrednovati ovde adekvatno? Pa, čini mi se da će pojedini ljudi naravno vrednovati to znanje adekvatno i da postoje ljudi koji definitivno to vrednuju, ali generalno što se tiče države možda baš i ne. Misliš da se u Evropi i svetu više ovaj vrednuje znanje? Pa iskreno nisam baš sigurna, ali mislim da da. Ovaj tvoj profesor Miloš, kog si malo pre spomenula, koji te prati na takmičenjima, radi sa tobom, ako se ne varam, još od kraja tvoje osnovne škole, tako? On te priprema raditi intenzivno. Koliko je važna podrška profesora, intenzivan rad, kad najranije treba početi recimo sa tim pripremama? Pa, generalno, osnovna škola nije toliko teška, tako da pripreme nisu nešto previše potrebne, ali, mislim, ako se krene od osnovne škole, evo, imamo sad trenutno u olimpijskoj ekipi dečko koji je osmi razreda, još jedan dečko koji je osmi razred je bio s nama na rumunskom masteru iz matematike i to su stvarno baš genijalna deca. I oni su na vreme krenuli s pripremama. Ja nisam ni znala, recimo, za ta takmičenja u tim godinama, ali mislim da nije kasno ni krenuti od srednje škole. Eto, vi ste na neki način sa profesorom Milošem si imala taj rad jedan na jedan, on je praktično radio sa tobom. Pa on radio je par puta i sa mnom jedan na jedan, ali uglavnom radimo u grupama, mi najbolji iz škole. I koliko znači imati tako profesora o kome... Pa naravno da znači, pre svega nađe vam zadatke koje treba da radite. Mislim, nije tako lako ni odabrati zadatke, jer neki su možda previše laki, neki previše teški, mnogo je lakše kad neko proceni njihovu težinu i davanje. Od formiranja, od kad se formiralo ovo specijalno odeljenje u gimnaziji, po mnogo čemu je to odeljenje ostvarilo značajnije uspehe nego recimo matematička gimnazija u Beogradu. Po čemu je to vaše specijalno odeljenje pa, posebno? Pa oni su bolji konkretno iz informatike, tačnije mi naše odeljenje. Imamo stvarno dobar uspeh iz informatike, svake godine čak i pola olimpijskog tima iz informatike bude iz Niša, nekad manje, ali u principu, stvarno tu imaju najbolji uspeh u Srbiji, a što se tiče matematike, svake godine postoji eto, jedan, dva, tri đaka koji su dobri na državnom nivou, a evo u zadnje vreme smo dobri i na svetskom nivou. Jel su to ovaj zato zaslužni talentovani đaci iz Niša ili i profesori? Pa definitivno su zaslužni profesori koji nas spremaju, ali mislim da pre svega ima i dosta talentovane deca u zadnje vreme. Dobro, i ovaj da te pitam ono što recimo mnoge možda tvoje vršnjake interesuje, kako se organizuješ? Neko bi rekao da možda učiš po ceo dan i da nemaš vremena ni za šta, ovaj, ni za izlaske, ni za prijatelje, to tačno? Pa naravno da ne, a i mislim da čak niko to ni ne misli. Ovo mislim, svi ljudi koji me poznaju znaju generalno da mislim, naravno, neophodan je dobar rad, ali ima se vremena za sve. Mislim, neko, recimo, voli da čita knjige, pa pročita gomilu knjiga dok ja radim zadatke. Mislim, ja volim da čitam, ali nemam prosto previše vremena za to. Zato što postoje neki đaci kojima je teško da se organizuju i za one osnovne neke obaveze u školi, matematike, geografije, biologija, pa im to teško ide, a ti, eto, uspevaš i da imaš socijalni život normalno, a i da budeš tako uspešna u matematici, jel postoje neka tajna, neki ključ dobre organizacije? Pa ne, generalno, eto recimo možda malo manje. Kad se radi, bitno je da se radi skoncentrisano, da se ne gubi previše vremena. Mislim, dobro, naravno, postoje neke zadatke koje se rade 2-3 sata. Mislim, na takmičenju 4 sata se rade 3 zadatka, što znači 4,5 sata stoji.
Što znači da su ti zadaci baš teži, ali kad se rade kući to treba da se radi malo brže, nekad da se pročita rešenje. Je ti potrebna neka malo veća samodisciplina da se prosto nateraš da sedneš da radiš kad te mrzi? Pa iskreno ja nisam baš uredna niti tako. Mislim uglavnom radim u krevetu ili tako nešto, ali generalno bitno je da se skoncentrisano radi. Dobro, i evo, sada za kraj da te pitam jednu stvar koja bi možda mogla biti interesantna. Zbog matematike si proputovala mnogo veliki deo sveta, eto, skoro si bila i u Belorusiji, u Kazahstanu, u Južnoafričkoj republici. Da li postoji neki grad ili država koja je ostavio naročit utisak na tebe? Pa, morala bi da razmislim teško pitanje, ali evo, recimo, u Luksemburgu. Luksemburg je bio baš lep grad, tu smo bili na ženskoj Evropskoj matematičkoj olimpijadi. Mislim, naravno, Južna Afrika, to je, pošto sam tu bila dva puta na takmičenju, to je onako najegzotičnije gde sam bila, ali eto, izdvojila bi možda Luksemburg. Hvala ti najlepše na razgovoru. Moje ime je Marija Vučić, gledali ste emisiju 15 minuta.